Bili su jako nehumani uslovi, spavali su na kao drvenim, da kažem, pločama i onda su imali su samo dva lavabo za 5000 ljudi, koliko ih je bilo, pa je onda bilo i 7. Nacionalizovan, znači prihvatila ga je država, da bi na kraju 90-ih godina on bio prodat privatnom licu koji je danas to napravio. Sada, nažalost, moram da kažem nešto što će vas malo da štrecne. A to je da, nažalost, nastava istorije u škole spada mnogo više u sećanje nego u istoriju. Dakle, ono što vi učite u školi, udžbenici istorije, mnogo više odgovaraju našim današnjim političkim potrebama. Onome što naše ministarstvo želi da mi verujemo i mislimo, nego što odgovaraju onim rezultatima istorijske nauke. Sada sretnete, je vaš najbolji prijatelj koga niste videli 10 godina i s tim se shodno oduševite. Najgoru grupu smo imali, znači strašno. Nemački paviljon i mi otišli tamo, sad ne znam šta je onako JKP, zelenilo, ništa mi nije jasno. Mi odemo tamo, to je neka krezuba baba, onako došla nam kaže... Pa mislim, ne znam, nekako su mi potpuno... Sjela sve te priče, znaš to. Ili ono, znaš, živiš potpuno normalno jedan dan, sledeći dan eto ti u logoru, pa se mučiš nešto, pa ti zbrinjavaju. Mislim, ja iskreno, ja mislim da bi se ja ubila tamo odmah sama, ne bi davala da me streljaju, nego bi se ja odmah sama roknula, brate, ne bi izdržala, ne znam. I to je 1000% tačno, da svako od vas iznutra ima neki tajni prvi od svih motiva zašto će se time baviti. Sigurno, možda ga još i ne zna, možda ga nije otkrio, ali 100% postoji za sve u životu, a i za ovo sasvim sigurno. I to su prave stvari, to uključavamo. Mene taj poslednji motiv je zapravo prvi za scensku akciju. Pa će si ja... Pa jesi to na durbi to bila, što ti je ne radim? Mislim, Maro, daj mi jednu domaću. Pa će si bila? Bila sam ove... Maro, kako? Pa šedi jebote, što ti je? Sam se sasvim... Nego, slušaj, bila sam na onom projektu, znaš? Ono što sam ti pričala. Podate da obracate pažnju na detalje u prostoru. Gledajte zidove, razmišljajte koji su boja, koji su materijala.